Evo, subota je 26. februar, stigao sam u Barcelonu na Svetski mobilni kongres i ne mogu opisati koliko se radujem što sam ponovo ovde. Vreme je lepo, neki 15 stepeni, nema kiše, vidim da u Beogradu pljušti. Čekam Neksija i Bogdana, oni će sutra dođu, drugim letom, tako da se kompletiramo i eto, već koliko od sutra, od nedelje, imamo neko prvo predstavljanje telefona, tako da ne znam šta bih rekao. Evo, svuda su oko mene, evo sad ću pogledam da vam pokažem, svuda su oko mene znaci za mobilni kongres, evo ovako, i svuda su zastave. To je to. Svetski mobilni kongres je jedan veliki događaj i sa nestrpljenjem očekujem da vidim šta ćemo tamo vidjeti. Evo, ja sam ovde u Passeig de Gracia ulici, to je onako jedna od par najbitnijih ulica u Barceloni. Evo, iza mene je i jedna Gaudijeva zgrada, čuvena Casa Batillo. Tako da, eto, jedva čekam i vidim da svi momci nestrpljivi, sad smo se čuli. Dolaze sutra sa verovatno puno ljudi iz Srbije i sa nestrpljenjem ih očekujem da krenemo da radimo i da vam donesemo neke lepe izveštaje. Prošli smo pasošku kontrolu, čekamo da uđemo u avion i vidimo se u Barsu. Evo, jedna zanimljivost iz carinske kontrole. Ovde na aerodromu imamo da platimo neplaniranu taksu. Bilo je u pitanju par stotina eura, ali smo uspeli da se dogovorimo da to bude nešto jeftinije i oni su napisali neku jeftiniju cenu i računali su samo kameru. Neksi, nervozan. Ništa, ja moram da sedim ovde i da sačekam ovo papirologija da se završi, to je to. Dobro smo prošli, idemo sad ka hotelu, idemo da se nađemo s Pecom. Bogdan je rešavao papirologiju, ja sam čuvao opremu, tako da... Ja sam zadužen za administrativno. Pošto sam ja malo više nervozniji od njega, ali tako da Bog je to sve ispeglo, rešio je. Evo, stigli su drugari, Neksi i Bogdan stigli pre 10 minuta, smestili su apartman ovde pored Sagrada Familije i evo, ne znaju gde pre da gledaju i baš mi je drago što smo ovako u jednom lepom sastavu došli da ispratimo MVC i evo sad da jedemo nešto da ručamo i da vidimo, da napravimo plan rada. Mislim, napravili smo ga već, ali sada preciziramo, imamo već danas jedno snimanje, tako da kreće mašina, pali se i tako. I evo, Benchmark ekipa je kompletirana u Barceloni, spremni smo za početak Svetskog mobilnog kongresa i ono što mogu da kažem da se svi jako radujemo. Bogdan i Neksi su stigli, evo, gledaju na sve strane, upoznaju se na maks sa ovim divnim gradom, a ono što sam ja mogao da vidim do sada od juče jeste da postoji taj neki stari duh mobilnog kongresa. Šta nas sutra čeka, to zaista ne znam, ali verujem da ćemo saznati već kad krenemo ujutru. Već će se verovatno to prepoznati po gužvi u metrou, ima li je ili je nema. I vidjet ćemo kako će to mobilni kongres 2022. uopšte izgledati. Ja ću biti potpuno iskren i reći ću da ne očekujem čuda.
Čini mi se da je ovogodišnji MVC osmišljen da bi se stvari pokrenule s mrtve tačke, da ponovo imamo ovakvu vrstu dešavanja. I za razliku od svih nekih prethodnih godina, bili smo bezbroj puta u Barceloni na mobilnom kongresu, prvi put nemam svoju satnicu događanja unapred isplaniranu. Pre je ona bila, bukvalno se letelo sa jednog na drugi događaj, ovog puta uopšte nije tako. Sve što imam, da kažem, zakazano u minut, jeste večerašnji neki događaj sa TCL-om, odnosno sutrašnja premijera Realme GT2 Pro i GT2 telefona. I to je ono što znam da su neki događaji koji će na poseban način ostaviti nekog traga. Tako da ja realno ne gajim neke velike iluzije, niti velike očekivanja. Biće to što će biti. Recimo i prošle godine sam razmišljao, bio je MVC 2021. u junu mesecu, ali je bilo to toliko skromno prema rečima ljudi koji su bili i koji su pogrešili što su otišli, jer bukvalno nije bilo šta da se vidi. Pokušat ćemo da iskoristimo priliku da ovog puta posetimo štandove proizvođača koji kod nas nisu zastupljeni. Naprimjer Oppo, ne viđamo te telefone, da vidimo da li ZT ima nešto novo, šta je sa Vivom, Vivo je došao, ali još uvek nije donao najbolje modele. Znači, pokušat ćemo da malo prenesemo taj neki duh mobilnog kongresa i eventualno u nekakvoj meri ispratimo sve te novitete kojih će de facto biti, ali u kojoj meri to ne znam. Naravno, mi ćemo pokušati da iscedimo tu suvu drenovinu iz toga što bude i verujemo da ćemo doneti desetak, ja se nadam, nekih zanimljivih priloga, jer eto, čini mi se da smo opet neka jedna od retkih medijskih ekipa koja će ove godine biti u Barceloni, a ako je nekome mesto upravo tu, to je onda svakako benchmark. Ovogodišnji MVC traje 4 dana, od sutra 28. februara pa do 3. marta. Mi smo ovde do 3. marta, idemo ujutru kući. Ne verujem da će biti toliko toga da se spava onako na sajmu. Mi ćemo se truditi da ispoštujemo ono što je vredno pažnje, kao i svake godine. I šta mi je posebno drago, u odnosu na prethodni MVC sa koga smo izveštavali, to je bilo 2019. Posle je došla korona, mi smo imali mnogo manje subscribera na ovom kanalu i verujem da 2/3 publike uopšte nema uvid u ovakvo naše izveštavanje i posebno mi je drago zbog njih da malo shvate razliku između medija i nekoga ko se bavi, da kažemo, testiranjem telefona na neki duhovit način. Mi smo, pa evo, od 2001. na svim sajmovima, počeo od Cebita, IFE do mobilnog kongresa i to je ono što negde pravi neku razliku u odnosu na ostale. Sve što mogu da poručim jeste da pratite Benchmark YouTube kanal narednih dana, mi ćemo dati sve od sebe da vam prenesemo to što vredi i što se ovde bude zanimljivo dešavalo, pa koliko budemo mogli, toliko. Veliki pozdrav iz Barcelone od Benchmark ekipe.